Gde ste ljudi? Evo nas opet u Stalički Games KS. I ovdje smo sada i radit ćemo Water challenge. A ovo je flašica voda od pola litre. I sada ćemo mi uključiti timer na koliko sekundi? 15 sekundi. Na 15. Da ja držim. Daj mi timer da ga držim. Stavite to na mesto. 15 sekundi. I čekaj, stavi da stavim vodu. A moraš ti da... Sad. Ljudi, Miloš nije stigao da popije. Isteklo mu je vreme. Kao što vidite, ljudi, nisam uspio da popijem. I sada mi je muka. I meni će također biti muka, a sada sledim ja. Ljudi, evo sam ja, sad sam na redu. Evo, puna plaća vode. Sad ćemo krenuti, Miloš će ljudi, ja nisam uspio da popijem. I... Fuck. I krećemo. Kao što vidite, ljudi. Evo ljudi, vidite koliko mi je stalo od pola litre. Toliko sam mogla i da popijem, ne mogu više, sad mi muka boli na stvarno. I ljudi, to je bio još jedan video i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!